Nećemo. Šta se radi, brate, na bicikličkoj stazi? Na bicikličkoj? Biciklikoj. Ništa. Ništa, dobro, dobro. Nikad nisi vozila automat? Fakat bih htjela probati. Zašto u Beograd? Da imaš automat? Bez razmišljanja. Kad staneš u gužu, samo brate, zapustiš se i... Ravno ili? Šta? Ravno idem lijevo. Levo. Automatik. Na koje auto imaš? Pa neki tako. Sladak. Reci. Vidi. Sladak je auto. Tamo, samo može dvoje ljudi, to je kao. Jel smart? A? To smart? Smart. Imaš smart? Smart. Ozbiljno? Znaš ti ja ličim? Okej. Smart. Haj za gradsku govoriš. Ne. A, baš smart. Mogu da se parkiram. Meni je vrh kaj u Amsterdamu. Gro ekipe vozi smart, meni čudno, pitam kao zašto. Kao zbog parkinga, kao dobro praktično. Ne, nego ne plaćaju uopće parking. Kad voziš smart? Da, ništa, džaba ti je parking, to je... Ta informacija. Rekla mi je žena koji živi tamo. Zanimljivo. Još jednu stvar smo saznali novu. Fun fact za danas, da. Fun fact dana. Ne, ali to je fakat da ja, jel? Kupovina karate se obavlja na ovim aparatima, tako da ne postoje žene koje vam prodaju karte, nego koriste automata. Znači, tri fantastične stvari zbog kojeg treba koristiti Railjet. Prva stvar, Railjet je vrlo brz. Druga stvar, veoma je komforan. I treća stvar, što je nekako i najlepša stvar, to jeste da u svakom Railjet vozu imate Wi-Fi. Tako da god da ste, imate pristup internetu i jednostavno možete iskoristiti svoje vreme na najbolji mogući način. Tako da, uživajte i koristite Railjet ako imate mogućnosti. Upravo smo završili sastanak sa klijentom, tako da je uspješno prošao i eto, možemo da nazdravimo sa čašom belog vina. Tako da, ovaj dan prolazi kako prolazi i skoro krećemo za Srbiju. Tako da, vidimo se. Sada upravo ulazimo u jednu od glavnih ulica u Beču, jedna od najlepših ulica, pogotovo za devojke, tako da nadam se da će vam se svidjeti. I u suštini danas ima mnogo turista, tako da ima i puno ljudi u centru Beča.
Zdravo, dobroveče, upravo se nalazimo u Štad parku i glavna atrakcija ovog Štad parka je spomenik posvećen Johanu Straussu, koji je bio glavni kompozitor i dirigent i bio je takozvani kralj valcera i jedan od glavnih predstavnika klasične bečke muzike, tako da uživajte u samom ovom spomeniku i to je to. A najjači mi je ovaj bež, brate, što lutno ništa. Ništa, a? Ali sreće, da li će se... I to radi do 9. To radi do 9. Hoćemo li, brate, Hoćemo li uzeti taj povraćaj porez za 60 evra duciki? 60 evra. Da li ste nekad u životu vidjeli da neki čovjek ne želi 60 evra? Da li ste upoznali, brate? Pa znate zašto? Zato što, brate, kazna za uzimanje 60 evra je moguće da bude šta, koliko? Pa, brate, jedno 150. 150, znači. Znači, možda dobiješ 60 i izgubiš 150. Jel biste vi, brate, Da li biste pristali preuzeli na takav to? rizik? To je to. 90% je šansa da dobiješ 60 evra, a samo 10% šansa da izgubiš 150. Koliko? 90% da dobiješ 60 evra, a 10 samo da izgubiš. Da li prihvatiti? To ovaj Hervis ima dobre patike. A? Yes. Yeah. Kako sam kupio, ne? Ne, jebote, ne radi. Šta? Ne radi, brate. Ti si idiot, brate. Ti si burazir idiot, brate. Pisalo mi na Šta gledaš ti, brate? Evo, sad ćeš da vidiš. Evo te, tu me smaraš oči. I brate, da li ćemo uzeti povraćaj poreza, a? Šta je da kažeš? Znaš šta, brate, čekaj. Open today do 9. Evo, brate, dokazni materijal, Austrijanci lažu. Oni lažu, a? I, brate, koliko smo sveli naš posto sada na kazni i dobitak? Brate. Ovo je dobro, zato što nisi izgubio za 150. Da. To je. Si mi ovako vratimo, brate. Ajmo na piće. Ajmo na piće.